Đinđićem nas je zadužio svojom vizijom i svojim idejama. I moja poruka svima da upravo smo mi dokaz da oni nisu ubili. Nisu ubili njegove vizije, jer nadam se i Bogu hvala da njegova vizija živi kroz nas. I nadam se da će sve veći broj mladih ljudi biti svestan koliko je Zoran učinio. A svesni smo svi da je dao život za svoju Srbiju. Ne znam sada posle svega da li je ta žrtva vredna, ali mislim da ovi mladi ljudi to prepoznaju.